Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je još jedno izdanje vaše i naše TV ordinacije, a ja večeras imam specijalne goste u emisiji i zbog toga moram da podelim ovu radost sa vama. Ne zamerite na ovom osmehu na početku. U pitanju su zaista lekari, stručnjaci i imamo jednog gosta koji nam dolazi iz Amerike, ali naš Aranđelovčanin iako 30 godina nije tu. Pozdrav doktoru Peđi Novakoviću i naravno njegovoj ekipi, kad kažem njegovoj ekipi, to je njegov izbor, to su lekari, naši specijalisti, Slobodan Prodanović i Aleksandar Damljanić, a govorit ćemo o novinama u zdravstvu. U stvari, ovo je jedan pomalo neuobičajeni način saradnje i podizanja stepena i nivoa zdravstvene usluge u Aranđelovcu. Ja pre svega da u ime gledalaca i u svoje ime vam zahvalim što ste ovde u studiju, što ste odvojili vreme za ovo i da krenemo od samog početka. Doktor Peđa, kakav je Aranđelovac danas? Aranđelovac je uvek topao, bio i ostao i bit će. Hvala na gostoprimstvu, hvala na prilici da podelimo informacije sa mojim Aranđelovčanima. Znači, cela svrha ove moje posete je da odabranim kolegama prenesem znanje koje sam stekao u Americi, vid terapije hroničnih neuropatskih bolova, specijalnom metodom koji je pronašao doktor John Liftok sa Novog Zelanda. Tako da, zbog toga sam tu i već je nešto začelo i nadam se bit će interesantno, uspešno i nešto što će ovome gradu doneti nešto što nema svet. Znači, radi se o jako novoj metodi lečenja, izuzetno uspešnoj metodi lečenja. Kao što sam rekao i Slobi i Saši, voleo bih da Aranđelovac na mapi bude puno veći u korist našeg naroda ovde i da znašte nešto što će biti jedinstveno i izuzetno uspešno. Ja se iskreno nadam da će to tako i biti i to veoma brzo, jer znam kad Aranđelovčani motivisani za rad i stvaralaštvo krenu, da tu onda nema prepreka. Evo, doktor Aleksandar Damljanić mudro ćuti i posmatra, a u stvari očekujem da nam kaže kako se u ovom trenutku osjeća i šta je to na čemu radite. Pa evo, sjajno, ja moramo da se zahvalim dobroti i znanju doktora Peđe Novakovića, koje je sticao i sebi investirao prethodnih godina, koje je besebično podelio i preneo doktoru Prodanoviću i moje malenkosti. Ovaj period koji smo proveli zajedno, ja moram da kažem da doživljavam kao jednu veliku privilegiju, da kao veoma odgovoran čovjek, stručno uvek prema našim sugrađanima i pacijentima, bavio sam se nekad urgentnom medicinom, sada se bavim nekim menadžerskim funkcijama i, kako je volim kažem, filozofijom medicine, odnosno psihijatrijom. Dok sam radio u urgentnoj medicini, najviše sam voleo brze terapijske odgovore i tako birao najviše moguću efikasnu terapiju. Ja mogu reći da sam fasciniran efikasnošću ove PIT metode, to je perineuralna injekciona terapija ili tehnika, doktora Liftoga sa Novog Zelanda, koji je naš uvaženi kolega doktor Peđa Novaković usvojio pre neke 3,5 godine i stigao već do stepena majstora i trenera i jedini ima sertifikat trenutno za Balkan i jugoistočnu Evropu i on je jedini čovjek u svetu koji je zadužen i sme da prenosi ovo znanje i daje licence za ovo znanje kada je ovo geografsko područje u pitanju. Meni je posebno drago što ste ovo vi rekli. Ja sam ostavila da kolegu najavite, jer to mnogo lepše izvuči i mnogo je veće priznanje kada to kaže kolega za kolegu. A evo da čujemo i doktora Slobodana Prodanovića, specijalna bolnica, mesto gde se stvaraju nove metode, nove tehnike lečenja. Pa ja ću se ponoviti u svakom slučaju da mi je izuzetno zadovoljstvo što smo imali, evo, nedelju dana
priliku da sa Peđom razmenjujemo iskustva, da nam on ovo što je već, kao što je Saša rekao, nekoliko godina radio unazad prenese, jer je to bila upravo njegova želja, da se ta metoda počne prvo primenjivati u njegovom rodnom mestu, u Aranđelovcu. I izuzetno mi je drago što smo upravo, da kažem, i Saša, da kažem, u njegovo ime, a i u svoje ime, i ja izabrani od doktora Novakovića da budemo ti koji će biti prvi obučeni u Srbiji da rade ovu metodu. Perineuralna injekciona tehnika ili terapija je nešto što je zaista toliko revolucionarno da mi u ovom trenutku, delimo Peđino mišljenje koje on od starta imao i preneo na nas, da je to nešto što će u vrlo brzom vremenskom periodu možda dobiti neke najveće nagrade na svetskom nivou, jer je pre svega izuzetno efikasna, izuzetno djelotvorna, trenutno pomaže, momentalno, kao što Peđa kaže, u nekih 5 do 10 minuta od primenjene terapije pacijenti osjećaju neviđeno dobro olakšanje i sve njihove tegobe po pitanju neuropatskog bola praktično prestaju. Evo da čujemo od doktora Peđe zapravo kako ste počeli da primenjujete ovu metodu i šta ona zapravo znači. Sada gledaju nas ljudi koji nisu vični, ne znaju, ne poznaju dovoljno medicinu, ali da im objasnimo onim narodnim jezikom zapravo šta je to što im vi pomažete i gde im možete pomoći. Umem da objasnim narodnim jezikom, to volim. Ja sam celu svoju karijeru rada i ovde i u Americi proveo na time što sam bio otvorenog uma za neke terapije možda na granici medicine. Za neke upotrebe nekih lekova koji se koriste za jednu stvar, ali se pronađu da su dobri za drugu stvar, volim da ih tako pronađem. Elem, u tom kontekstu sam 2012. godine otišao na jedan kurs gde se radilo obuka proloterapije. Proloterapija je terapija, skraćenica od proliferativna terapija, kada se daju injekcije dekstroze uz globove i to stabilizuje zglob i napravi da bude bolje. Ja sam to tamo naučio. Bilo je interesantno, ali nije bilo onako da mi zaigra srce da kažeš ovo je nešto super. 2015. godine u novembru odem na konferenciju koju je dao dr. Liftok sa Novog Zelanda i dodam nedostajuću kariku toj proloterapiji. O čemu se radi? Dr. Liftok je pronašao, idući unazad u vekove medicine i publikacije i nauke, šta nas boli. Ono što nas boli, to je živac. Ne boli nas tetiva, ne boli nas mišić, boli nas živac koji se oko toga obmontao, koji se tu uklještio, koji je tu pritisnut i on takav je iritiran, okida, gladan, otečen. Mi ga prelijemo sterilnim rastvorom alkalne 5% dekstroze, čisto prirodne supstance, bez hemikalije, bez ičega. Kao kada čovek na želudac koji ga boli popije sodu bikarbonu, tako mi prelijemo kiseo živac bikarbonatskim rastvorom. To mu smanji aciditet, neutrališe ga, opusti ga, živac se smanji na svoju normalnu veličinu. Ja se često šalim, kažem, izmigolji se iz toga dela gde je bio uklješten, onda može da se nahrani ponovo, jer dok je bio otečen i kiseo nije mogao da se nahrani, dekstroza je tu, upije dekstrozu i kao da je neko kompjuter ponovo uključio i dao mu novi upgrade, što kažu naši Angloamerikanci, ili tako, funkcioniše besprekorno. Zaista ovako, veoma je lepo slušati vas i veoma uverljivo. Znamo da je za ovih 7 dana, koliko ste radili ovde u specijalnoj bolnici sa saradnicima, sa vašim kolegama, prošlo i više pacijenata. Šta oni kažu na to? Hoću ja. Pacijenti imaju izuzetno pozitivne reakcije na terapiju. Dakle,
kao što sam rekao, gotovo dok traje terapija, pacijenti prestaju da osjećaju bol. Nisu toga svesni, jer su to uglavnom ljudi koji godinama pate, koji godinama imaju bolove nekog tipa, koji su dodatno i zbog tog bola u određenom grču, dakle, njihovi mišići su napeti, jednostavno ne žele nikakav pokret u toj regiji, zato što svaki pokret dodatno njih iritira i boli. Posle primenjene terapije, gotovo da su, da kažemo, u čudu, odnosno misle da se desilo neko čudo, jer nisu ni svesni koliko taj bol praktično više njih ne opterećuje, oni ga ne osjećaju. Nije to nikakva blokada bola, ovo kao što, mislim sada da kažem, se daju injekcije protiv bolova, daju se jednostavno injekcije koje se daju pod kožu, vrlo površno, i koje omogućavaju da se taj, kao što je dr. Novaković rekao, živac nahrani, oporavi, odnosno resetuje, da ponovo krene da funkcioniše normalno. To je ono što je razlog zbog čega pacijentima prestaje bol i taj bol prestaje gotovo momentalno. Ono što treba reći, da postoji mogućnost da se taj bol vrati, ali je on u svakom slučaju mnogo manjeg intenziteta i mnogo drugačijih karakteristika nego što je bio, blažije, i verovatno neka od sledećih seansi će dovesti do potpunog prestanka bola i uspostavljanja normalne funkcije tog ono rekije. Sada što mene zanima, to je ako se taj bol ponovo javi, da, znači potrebno je terapije ponoviti. Ima li bojazni da se može u tome preterati ili ne? Primarni princip lečenja, što nas uče na fakultetu, je primum non nocere, znači prvo ne naškodi. Kod ove terapije to je toliko opušteno, to je milina i raditi. Žao mi je što ne pomaže 100%, ne pomaže svakome. Ali ja kažem relativno konzervativno, 70% ljudi pomaže. Da li može da se vrati? Može. Vraća se kod određenog broja ljudi, pušači, šećeraši i ljudi koji koriste hronično narkotike, kod njih može da se vrati. Kod ostalih, ako se vrati, svaka naredna terapija dodaje oporavak dalji. Koliko treba terapija da bude? Dr. Liftok na njegovom sajtu kaže 4 do 6, šećeraši 6 do 10. Ja se slažem, tako sam treniran, video sam, moram da kažem, ali ne obećavam, bude jako često i puno manje tih terapija. Ta terapija je nova, danas ona u Americi i u svetu nije nomenklaturisana da se zna šta je PIT. Čak i ja tamo u Americi vodim kao proloterapija, tek se radi o tome da se prepozna, ali da vam kažem, čekati da se ovako nešto lepo prepozna naučno i administrativno bi bio greh da se ne koristi ljudima. Drugo, vrlo interesantno, ova terapija ista, bez injekcija, leči migrene. Moja majka pokojna bolovala od migrena, volio bih da sam onda znao da ovu terapiju koristim. Znači, šta uradimo? Stavimo pacijenta da legne na leđa, iskrivi vrat, ubacimo tu tešnost u nos, kao da smo usetali kapi u nos, posle 20 sekundi, minut, 2-3, pacijent ustane, glavobolje je nestala. Ne da se, znači, da li mogu da je potpuno iskorenim? Verovatno čak i možemo. Ako se vrati, vratit će se kasnije, bit će, znači, nedeljama, danima, bit će blaža, nastavak terapije, isti, bez injekcija, samo kapite, taj tešnost u nos, ja mislim da bi mogli napravimo i to u ovome našem Aranđelovcu, da budemo centar za lečenje migrena uz pomoć mojih kolega koji su za to već obučeni da rade. Evo, doktor Saša Damljanić je praktično i bio u urgentno medicini i u psihijatriji i sada sa vašeg stanovišta, a i radili ste ovih 7 dana sa doktorom Peđom. Šta vi mislite o tome? Imamo li šansi mi ovdje u Aranđelovcu da napravimo taj iskorak revolucionarni?
Kako da ne, zahvaljujući opet dobroti i tom lokal patriotizmu našeg uvaženog kolege koji to želi upravo sa nama da podeli u nadi da ćemo imati razumevanje od resornog ministarstva zdravlja, jer već smo i tamo napravili neki sastanak, imali smo jednu kratku prezentaciju u kliničkom centru, odnosno urgentnom centru Kliničkog centra Srbije pred stručnim kolegama. Imali smo sastanak sa direktorom urgentnog centra, dogovorili smo se radimo neku kliničku studiju u nekom narednom periodu, tako da postoje velike šanse ubrzamo i tu administrativnu i zakonsku proceduru, što bi bilo veoma, veoma značajno. Ono po brzini terapijskog odgovora meni je fascinantno, jer kao lekar urgentne uvek sam očekivao brz terapijski odgovor na osnovu adekvatnije i efikasno izabrane terapije. Ovo je prosto neverovatno. To treba neko da doživi i kao lekar i kao pacijent da bi se uverio u efikasnosti jedne ovakve terapije. Ono što je takođe fascinantno, ja nisam upoznao jednog pacijenta u životu da je alergičan na petopostotnu glukozu i na acidobaznu, na baznu pH, telesnih tečnosti. Znači, prosto neželjenih dejstava nema ova terapija. Ono što jeste injekciona, ali pošto se naš narod tradicionalno plaši injekcija, 12-milimetarska igla malog proreza, tako da tu nema bola prilikom injekcijne terapije, više to peckanje, jer odgovara injekciji pri kojoj se aplicira insulin, znači vrlo su tanke igle, više boli akupunktura i neke druge alternativne medicinske metode, s tim što bi ovo daleko izdvojio da nije alternativna medicinska metoda, već je ozbiljna naučna metoda, jedna inovativna tehnologija u medicini, gde je uvaženi profesor Liftog uložio dobar deo svog života. Pre nego što je patentirao ovu novu terapijsku proceduru, koristi različite promere gala, različite kubikaže špriceva, a sam proces injekcioni, odnosno aplikacije terapije, pratio na ultrazvuku. Tako da, bez obzira što je doktor Peđa Novaković rekao šta se koristi, prosto neophodno je njegovo jako veliko iskustvo i iskustvo sa preko 2000 pacijenata i potrebno je provesti dosta vremena sa njim da bi se ovladalo ovom jako, jako efikasnom tehnikom. I ovo je znači terapija bola koji je bol tipa mišićno-koštanog sistema. Ne može uticati na neke duboke visceralne bolove poreklo unutrašnjih organa i pacijenti se uvek moraju javiti ili doktoru Novakoviću ili doktoru Prodanoviću ili moje malenkosti u onom trenutku kad ih nešto boli, da bi precizno bila lokalizovana najbolnija mesta i tako bila ova terapija primenjena najefikasnije. U trenutku odsustva bola prosto nije indikativno primenjivati ovu terapiju. Ali ono što sada se nameće kao pitanje je u stvari, rekli ste, nije za bolove unutrašnjih svih organa, jel tako? Ako sam ja to dobro razumela. Zašto se onda, pardon, isključivo koristi? Isključivo se koristi za neuropatske bolove porekla košarno-mišićnog sistema, znači gornjih ekstremiteta, ramena, lakta, leđa, vratnog dela kičmenog stuba, srednjeg, znači sakralnog dela kičmenog stuba, donjeg ekstremiteta, prednja, zadnja loža, koleno, skočni zglob. I to je terapija za bolove tog porekla i migrene. To je najvažnije da znaju pacijenti zapravo o čemu se radi, jer ja znam da vama je to potpuno jasno, sasvim sigurno, ali hoćemo da onaj gledalac koji je u Garešima, u Jeloviku, u Brezovcu, večeras kad nas prati, zna zapravo šta je to, gde mu se može olakšati, koliko mu se može pomoći i naravno ono što je osnovno, to je da i on sam želi da sebi pomogne. Doktore Bobane, kako pacijenti koji u ovom trenutku imaju te probleme, a znamo da će doktor Peđa naravno neminovno otići na našu žalost u Ameriku, ali možda i na sreću, jer tamo je to izgleda mnogo naprednije nego ovde. Gde će se javiti? Kome će se javiti? U svakom slučaju mogu da se jave doktoru Damjaniću i meni, znači za primjenu ove vrste tehnike. Jednostavno, ova tehnika je nešto što nas, pa da kažem, nas koji smo ovo radili,
a i ove pacijente koji su nam ovih nekoliko dana dolazili, sigurno izuzetno mnogo raduje. Dakle, ta vrsta olakšanja, radosti tih pacijenata, ushićenosti jednostavno nedostatkom lekova, to ne može da se meri ničim drugim, već jednom ogromnom srećom za nekoga ko primenjuje tu terapiju i zna šta znači hronični, dugotrajni bol koji jednostavno limitira i ograničava, na primer, pokret u ramenom zglobu koji ne dozvoljava nekome da se 5 godina očešlja, da ne može da podigne ruku toliko visoko da može da očešlja svoju kosu. Posle primenjene terapije ta ruka ide daleko iznad glave. Dakle, to je nešto što taj trenutak kada ta osoba, taj naš pacijent, spozna da je to moguće, jednostavno vi trebate da vidite to u njegovim očima. To zaista ne može da se meri ni sa čim i to je neka, jedna od najlepših stvari u medicini. Ja ću reći da sam bio najprijatniji iznenađen u medicini kada sam prvi put video porođaj. I kada sam prvi put video da se dete, kada se dete rodi, moja sreća je tada bila neizmerna. Trenutak nedostatka bola, odnosno svesnosti samog pacijenta da je njemu bol prestao, je nešto što je mene ponovo u medicini tako obradovalo da mogu da kažem da sam jako srećan što sam studirao ovaj fakultet koji stvari zaista volim i da smo ponovo u prilici da na neki jednostavan i lak način, na totalno bezbodan i totalno mi znamo, mislim, iz medicine smo pa znamo što znači, ovo je banalna terapija, ovo je primenjeno, primenjuje se nešto što je nama dostupno svaki dan, a najefikasniji je lek. Dakle, pacijenti koji su imali priliku da budu lečeni ovom metodom znaju šta govorim. Nadam se da će biti još pacijenata koji će biti u prilici da im primenimo ovu novu tehniku i koji će biti na taj način svedoci kako to izgleda, a to ćete vi u svakom slučaju imati priliku da zabeležite, pa ćete biti svesni i vi da vam oni svojim, kao iz ugla pacijenta, ispričaju kako to izgleda. Pa, evo, upravo sam to htjela da kažem. Naravno, nećemo zaobići to nipošto i pratit ćemo. Sve vreme ćemo biti tu da zabeležimo kako se to bude kretalo. Naravno, i posebno mi je zadovoljstvo što se u ovoj emisiji prvi put u Aranđelovcu nešto ovako događa i što mi o tome pričamo i što to beležimo. I naravno, želja mi je da to traje i da zaživi i da bude dobro. Znamo šta znači bol svakoga od nas, ako ništa drugo, zabolela je glava ili zub ili da ne kažem nešto drugo. Je li tako? Evo, da, još malo čujemo. Izvinite, Snežo, samo bih jednu stvar, obzirom da evo radim u ustanovi koja se bavi rehabilitacijom. Nama je osnovni posao, između ostalog, rehabilitacija i kao takva, taj deo posla zahteva određene specifične tehnike koje dovode do ublaženja bola kod pacijenta. Da bi mi mogli da rehabilitujemo nekoga, potrebno je da on izvodi određene pokrete u punoj meri i sa dovoljnom snagom da bi mogao te mišiće da ojača. Mi neki put, kada krene tura lečenja, prvih bar 2 nedelje lečenja, ako ne i više, potrošimo na razne analgetske procedure koje treba da dovedu do toga da taj čovek može da izvede neki pokret. Znači da je u prilici da ga izvede uopšte. Pa tek posle toga ono što dobijemo kasnije, to je nešto što mi smatramo koristi za rehabilitaciju. Zamislite da čovjek može odmah da bude bez bola. I da odmah krene u proces, je li to ukočeno rame? Znate, ono, na primjer, ono 5 godina nije radilo pun pokret, ono, skratile su se tetive, mišići su izgubili snagu. Ona će vrlo brzo da se vrati kada je to ne boli. A mi bi potrošili sigurno 2 do 3 nedelje terapije da obezbolimo to i ole toliko da bi mogli nešto da radimo sa tim. Hoće li biti prilike da svi oni koji koriste rehabilitaciju u specijalnoj bolnici Bukovička Banja, a koji to žele, da li će biti u prilici da i dobiju ovu novu terapiju? Pa, evo, kao što je dr. Damjanić rekao, mi smo sada u prilici da krenemo u pregovore oko sprovođenja te
velike studije koje bi radio Klinički centar Srbije za nas, jer kao što znate, naša država ima određene zakonsku regulativu prilikom primjene zakona. Da, proceduru kako to ide. Naravno, kako to izgleda. Mislim da ćemo po sledeće ili one tamo nedelje imati neki definitivni, da kažem, neku definitivnu informaciju da li će naša ustanova biti uključena u tu vrstu terapije, mi bi voleli u svakom slučaju, ali vidjet ćemo još kako će to biti dogovoreno na najvišem vrhu što se tiče zdravstvene politike. Smo bili primljeni, sprovedeni, ovo je objašnjeno kao značajna inovacija u zdravstvenoj politici, svi koji su nas čuli tamo su vrlo zainteresovani za sprovođenje ovakve terapije, a u kom pravcu će to sve biti u narednim danima, mi ćemo znati, u svakom slučaju vi ćete informisani oko toga. Doktor Peđa, kako gledate uopšte na ove nove terapije ili na nove pomake u medicini uopšte i koliko to je brže u Americi nego u Srbiji, ako je brže? Uvek, kao što sam rekao, volim nove stvari. Ne volim nove lekove. Ja novi lek se prepiše, čekam godinu dana da je na tržištu pre nego što prepisujem zbog toga što čekam da li ima neke sporedne efekte sa koje se ne zna. Kad se radi o novim terapijama, Amerika, pa ovo nije pronađeno u Americi, pronađeno u Novom Zelandu. Razumete, znači razne stvari se pronalaze na raznim mestima. Tradicionalna kineska medicina, to su ta iskustva, to su vekovi, sve to treba da se koristi. Uvek kod svih tih terapija najbitnije je da ne pravi štetu, da ne škodi pacijentu. Zbog toga mi na strojici toliko i volimo ovu terapiju. Drugo, ovo je trenutno rađeno na nivou neke alternativne medicine, a nije alternativna, jer je čista fizika. Ja sam kontaktirao doktora Liftoka koji je pronašao i on kaže 15 godina već istražuje i dokazuje, on će izaći na medicinski teren, da ga tako nazovem, da prikaže svoju teoriju o lečenju bola, koji standardna medicina leče sa uspjehom od nekih manje od 30%, a njegova metoda sa uspjehom više od 70%. Totalno kontra. Ja mislim i nadam se da će da dobije Nobelovu nagradu ili šta god mu pripada po najvećim mogućim tim nivoima, jer ovo je nešto fenomenalno. Znači, inovacije su dobre. Šta je takođe dobro? Dobro je što ta terapija neće da naše ljude tera da prodaju stanove da bi se lečili, nego će biti dostupna ljudima, razumete, moći će da si priušte, da dobiju terapiju, da se izleče, čak ako treba više terapije, to je naš cilj, jedan od tih naših ciljeva. Ja moram da vam kažem da sam, nisam iznenađen, ali mi je jako drago, odlazim sutra nazad za Ameriku, evo tu smo 7 dana, obojica kolega i doktor Prodanović i doktor Damjanović su imali jedan trening, ono što kaže hands on, da su tehniku terapije leđa, kolena, potkolenice, migrene, to apsolutno predivno apsolvirali. Znači, sastav tečnosti je tu, znaju da ga sastave, tehniku imaju. Ja sam ovde bio u martu ove godine, lečio sam nekih 40 ljudi, a mislim da smo ih 35 pomogli. Ovaj tur smo toliko prilike slično uradili, uspeh je, mislim, bio sličan. Nažalost, nismo svakome pomogli, ali jednoj velikoj većini. Znači, odlazim, ali ostavljam Aranđelovčane i sve ostale iz okolnih gradova i zemalja u dobrim rukama dvojice odličnih lekara i divnih ljudi. Pa želim da uspeh se nastavi i da naši Aranđelovčani i svi koji dolaze sa bolovima da se vrate od nas bez bolova. Eto, to je u stvari svojevrsna poruka i ja sam sigurna da će to tako biti, jer Aranđelovac to zaslužuje, ljudi to zaslužuju, a naši lekari koji su se školovali godinama i vratili u svoj grad da bi lečili ovo stanovništvo ovde, znaju to i umeju. Uostalom, svaki posao koji se radi s ljubavlju da izuzetne rezultate. Doktore Damjaniću, šta mislite o tome? Potpuno se slažem sa vama i želim da vam kažem, pošto ja ljudske reči smatram za neku najpovršniju ljudsku komunikaciju,
Žao mi je što niste bili u prilici da imate tu privilegiju da razmenite tu energiju sa doktorom Novakovićem, da osetite tu količinu pozitivne energije, veru u ono što radite, veliko znanje i taj entuzijazam, i tu količinu pozitivne energije sa znanjem prenesete na pacijente, i efekat je prosto vrhunski i uvek mora biti takav. Tako da, prosto, zahvaljujem se još jednom na toj količini znanja i energije, i bila mi je još jedan čast i privilegija ne samo sa doktorom Novakovićem radim, nego i sa doktorom Prodanovićem, tako je bilo sjajno. Naravno, vi ćete viđati pacijente i imat ćete povratnu informaciju o terapijskom efektu u nekom narednom periodu, a mi ćemo se truditi da opravdamo, jer ovo jeste bila čast i privilegija, ali velika dužnost i obaveza kvalitetno sprovoditi i naučno sprovoditi ovu medicinsku metodu i činiti dobro ljudima u perspektivi i praktično braniti ime i delo našeg uvaženog kolege, doktora Peđe Novakovića, i njegovog stručnog mentora, doktora Johna Liftoga. Da, doktore Prodanoviću, specijalna bolnica i dalje mesto za sve one kojima je, ako tako mogu da kažem, potrebna rehabilitacija, ali ne samo kada imaju bol, nego kada su i bez bola. Na u svakom slučaju ste u pravu, znate vi to odlično, već godinama mi reklamiramo ne samo da je potrebno raditi na sebi kada dođe do trenutka kada treba da se lečimo, a naš narod je vrlo sklon tome da zanemari neke opšte savete koji lekari, a i da kažem vi koji se bavite zdravstvom u medijima, širite javno i dajete im kao savet da bi jednostavno trebali da vode računa o svom zdravlju dok ga imaju, a ne onda kad ga izgube da traže pomoć i lek. U svakom slučaju mi radimo i dalje, što se toga tiče mi ćemo biti sigurno i dalje ustanova koja se bavi ovom vrstom lečenja i voditi računa o zdravlju svih naših ljudi. Ono što ja hoću da kažem, da mi je izuzetno takođe bila čast i veliko zadovoljstvo što sam sarađivao sa doktorom Novakovićem, koga znam još kad sam bio mali, koji mi je da kažem bio neko ko je bio jedan od uzora kako se to tada radilo, i drago mi je da je i dalje ostao da se bavi svim onim stvarima kojima se i tada bavio i da to radi vrlo uspešno, pre svega mislim na muziku, a ovo o zdravstvu to smo već čuli, a i uverili smo se na primeru koji nam je svakog dana demonstrirao dok je bio u Aranđelovcu. Ja sada moram da, završavajući ovu emisiju, u stvari dam reč doktoru Peđi Novakoviću, ali iz razloga što vi ste specijalista porodične medicine. Imajući u vidu mesto i značaj porodice, koji u ovom današnjem vremenu, nažalost, je dosta poljuljan svuda u svetu, pa i kod nas, kako i šta radite u Americi u tom delu i šta je to što biste mogli da prenesete kao pozitivno iskustvo ili poruku nama ovde? Biti porodični lekar je velika čast. Imao sam u jednoj fazi moje prakse čast da budem porodični lekar 4 generacije jedne porodice. Willie McMicken and Winnie McMicken, muž i žena, po 92 godine, njihova čerka od 70, njihova čerka od nekih 50 i od te čerke usvojeno dete od svojih 5-6 godina. Znači, jedan ogroman, mislim, prosek i različita godišta. Biti porodični lekar je prelepo. Ta dinamika i to znanje odnosa u porodici takođe je jako korisna za lečenje. Specializacija koju sam ja završio je u poređenju sa internom medicinom, ja kažem, internisti znaju recimo ovako dijapazon koji ide jako, jako duboko. Mi smo porodične lekare, mi radimo više ovako pliće, ali u veliku širinu, znači radimo porođaje, održavamo trudnoće, radimo porođaje, radimo manje hirurške operacije, injekcije zglobova,
vakcinacije, normalna standardna terapija. Znači, moji pacijenti, sada, da vam kažem, ima ih otprilike, ja mislim, 5000 među dve ordinacije. Najstarija mi je jedna gospođa o svoji 104 godine, koja je svoj 102. rođendan proslavila na mojoj svirci, jednom klubu sa mojim bendom. Došla je sa svojom ćerkom. Morali su da idu 11 sati uveče zbog toga što je ćerka morala da ide, a majka tela da ostane. Znači, radi se... nemam odgovor da vam kažem specifičan lice, specifičnu formulu da uporedim zemlje i sisteme i porodice. Porodice je čudo. Prelepa je. Mogu da kažem šta ne volim, ali mi je htio malo više vremena, ako možete mi daći na jedno 5-6 sati. Šalim se. Volio bih da, recimo, ne volim što Zapad usvaja loše stvari odavde, a mi loše stvari od njih. A dobre ne. Naprimer, recimo, ja kad sam radio ovde, počinjalo se u 7 sati ujutru, dođem, vraćam se iz bolnice u 3 posle podne, ručak, možda mala jedna, mali odmor i onda sa porodicom ili sa drugarima. Sad se radi kao u Americi, počinje se u 8-9 sati, dolazi se kući u 6 ili 7, znači automatski se gubi vreme da porodica se održava kao jedinka. To bih poručio onome ko odlučuje radno vreme, ako može, ali mislim, ne bih volio da se izgubi ono što je Srbiju uvek držalo, da nam je porodica stvarno bila jedna jedinka, neprobojna. To ne volim što vidim i volio bih da se očuva ovde. A nešto se tiče, mislim, medicine i tih stvari, kažem, porodični, biti porodični lekar je uvek čast i privilegija. Mi smo u ovim TV ordinacijama pričali o muzikoterapiji. Muzika zaista je lek, pravi lek. Vi imate i taj afinitet i znamo vas odavde iz Aranđelovca, bar te naše starije generacije su imale privilegiju da vas znaju i iz tog perioda. Što volite da slušate sada? Šta slušate najradije? Evo, pakujem stare ploče da ih vučem nazad za Ameriku. Sestra ih je donela, te stare naše domaće, mislim, ploče naših majstora ovdašnjih. Slušam ploče, slušam našu muziku. Inače, tamo sviram aktivno, komponujem, imam CD, sam izdao sa 15 pesama koje su kombinacija starih pesama odavde i tamošnjih nekih, da ne dužimo. Slušam sve što je dobro, ali najviše volim našu muziku svih vrsta, svih žanrova. Nostalgija. Nostalgija je dobra. Ali je to dobro i pozitivno za nas ovde koji smo ostali, jer u stvari se uvek vraćate i rado se vraćate i sa novim znanjima se vraćate i prenosite ih nesebično i to je ono što je zaista i najvrednije u svemu ovome. Šta da vam kažem, ova emisija bi mogla da traje u nedogled, ja sam sigurna, jer mi bismo mogli da ćaskamo ovako, dosta dobro se poznajemo. Jer smo Aranđelovčani, volimo ovaj grad i nema to što ne bismo uradili za ovaj grad, ali uopšte za narod, znači kao humanisti u svaku u svom poslu, u svojoj profesiji. Ja ću ovde završiti ovu emisiju, ali naravno uz jednu molbu i obećanje da vas češće viđamo u Aranđelovcu, da više budemo u prilici da pokažemo šta je to što smo pomogli, doktor Saša i Boban su tu, oni će biti u kontaktu, u komunikaciji, ali naravno čekamo i vas. Da će Bog, ja sam za radioterapiju počeo, dolazim češće, kažem, bio sam u martu, evo me sada krajem maja. U vezi tog što ste pomenuli, moram samo da se zahvalim kolegama, u vezi Aranđelovca, recimo, doktor Saša je učestvovao u obnavljanju bine letnje. Doktor Boban se angažovao oko obnavljanja muzeja, to je danas sam vidio, to je lepota. Znači, kome, kojoj ovce njen runo smeta, tu ne valja ni ovce ni vuna. Mi smo plod, mi smo deo ovoga grada i moramo da ga nesebično unapređujemo. Tako da njima hvala na tome, a ja ću gledati da dam svoj deo i da pozdravim moje Aranđelovčane s jednim velikim pozdravom, da ste mi živi i zdravi, nek Bog da puno sreće i zdravlja i da ova naša terapija pomogne da oni koji su u bolovima ne budu više.
Sigurno, znači, nema čoveka koga nije zabolela glava ili ko ne zna šta znači bol. Evo, ako budemo mogli bar neke bolove da prevaziđemo ovom terapijom, onda smo učinili veliki, veliki korak. Ja to kažem pridružujući se vama, jer zaista tako se osjećam u ovom trenutku, veoma ushićeno, zadovoljno, ponosno što to radimo u našem Aranđelovcu. Hvala vam što ste bili gosti u TV ordinaciji. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledaoci, šta ja da vam kažem još odmah iza emitovanja ove emisije, moći ćete da je pogledate na YouTube. U 14:00 je prvi reprizni termin, u subotu od 17:00 drugi, a mi se vidimo narednog utorka u 20:00 u novoj TV ordinaciji. Do tada ostajte dobro i zdravo i znajte, nema bola koji se ne može izlečiti. Prijatno.